linije iz ovog drva. Ma to normalno on.
stavim nekako TikTok. Nisam još, ali hoću raditi malo materijala više od sebe, to će nam biti. Smišljio kakne da se usiš sam, imam ja GoPro 10. Ja. Provociraju. Samo malo sačekajte, Znači stil ti i ovaj... Neću. Nije čovjek kako se ovako pogunje, aj ti neki mene su ba...
Pripca.